Dakle, malo sam ga razblažio sa vodom i sipao sam samo biber i sol, baš lagano, kuvat ću ga par minuta, pa ćemo vidjeti kakvog je ukusa. Good luck! A evo ih i spageti. Kupio sam neke debele, Regija, bile su na popustu 99, 100 dinara. I ono 137, znači za 240 dinara, 237, ako ćemo baš da sitničarimo. Hej mi, loše, nije loše. Ok je, s obzirom da se veoma brzo napravi, 5-6 minuta, neki osnovni začini, sol, biber. Možda sam trebao da ubacim belog luka, tek sad pade na pamet, ne znam ni da li imam, nedelja je. Elem, ok, najlepše naravno od svežeg paradajza, ne ovako flaširanog ili iz konzerve. A šta je tu? Veoma je brzo. 8 od 10.